Pa evo da se nekoliko stvari ovde razumemo. To da Aleksandar Vučić nije nudio Đilasu mesto potpredsednika vlade, to vam ne verujem iz jednog jednostavnog razloga. Aleksandar Vučić nije imun na kadrove Demokratske stranke. Evo ga Siniša Mali, evo ga Goran Vesić. Kako je njima nudio, a oni prihvatili? Tako je nudio i Đilasu, ali on nije prihvatio. I u tome je sva razlika. Dakle, vi ste kontinuirano uzimali kadrove Demokratske stranke u Srpsku naprednu stranku. Nebojša Krstić bio lični savjetnik Borisa Tadića. Evo ga glavni bot Srpske napredne stranke i sluga Aleksandra Vučića. Jelena Trivan u Demokratskoj stranci, evo je na čelu službenog glasnika. Siniša Mali, evo ga ministar, bio u agenciji za privatizaciju na čelu tenderskih privatizacija i glavni pljačkaški privatizacija u Srbiji. Pa sa njim se obračunajte ako hoćete da se obračunate sa pljačkaškim privatizacijama. To su vam žuti lopovi u vladi Republike Srbije. O čemu vi pričate? Goran Vesić, učesnik svih najprljavijih stvari u srpskoj politici u poslednjih 20 godina. Gradonačelnik Beograda pravi. I vi mi pričate i ubeđujete me da nije nudio i mesto potpredsednika vlade Draganu Đilasu. Pa nudio je svakom žutom koji je hteo da se proda i pređe u Srpsku naprednu stranku. Samo je bilo ljudi koji su se prodali i ljudi koji nisu želeli da se prodaju. I to je sva razlika. To je zapravo poenta čitave priče o kojoj ja vama ovde pokušavam da kažem. Znači, da ste vi pošteni, vi biste doneli zakon o ispitivanju porekla imovine, pa sve to proverili. Pa tako i moju imovinu, imovinu svakog funkcionera Dveri. Ali vi to ne smete da uradite. Već 7 godina izbegavate da donesete zakon o ispitivanju porekla imovine, jer znate da će u prvom redu za oduzimanje imovine i za zatvorske kazne biti vaši članovi i vaši ministri u vladi Republike Srbije.